Evo ga ljudi, znači, danas ćemo raditi food draft, ovo će biti najbolja postava. Ja sam tu usput. Ne, dobro. Jesam, tu sam. Nemam nikoga koji bi mi se dobro slagao. Aguera. Najbolje mi je Aguera. Carles Gil. Ko? Carles Gil. Zakaj? Pa ima, isto i su Lizi. Aj, da. Gle ga, imao si Neymara. Prvog. Stvarno. Da. O, dobro, uzeo sam. Evo vidiš Neymara. Depay. Neću Dempaja. Zakaj? John Mata. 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 Juan, nije John. Juan Mata. Izgleda da radim ovu, kak se zove? Englesku ligu. Sam de Jong. Sam de Jong, da. Uf. Neymara. Neymar. Možda neće imat chemistry. Ok, ajmo. Ne, Villa. Ko taj? Ne znam. Gle ga. Ne, neko sam glupog uzeo. Iz krive lige. Gdje se pomaknite? Angom. taj. Goalkeeper. I golman će nam biti iz... Jao. Nemamo nikog iz engleske lige. Samir Handanović. Handanović. Da. To je hrvatski. Ne. Ja mislim da nije. Ne, slovenski. Ajmo. Kupa. Hoćemo ovdje dobiti, ovo je golman. Ne. Uzet ćemo najbolji gejto. Pa ovog. I sada... Pa najbolje gejto, onako uzimamo. Čekaj. Thiago Silva. Kate Bale. Ne znam kog da uzme. Uzmi Godina. Ok. Sad nek nam obrana bude španjolska. Ali ne, neće se slagat niko. To. Joe Hart! To golman, engleska liga. Domeć. Ne, mamo, ovako to je. Tak, mamo, raditi. Koji već je... Chemistry, koliko nam je chemistry? 93, ja mislim. Čujemo te, baka! Da, još jedna. Dobro, mi je bolje bio. 10 do pola. Čujemo te, baka, ne brini se. Smalling. Koji? Nisi dodao nikakav chemistry. Jesam. A jesi. Samo malo dugo se očitala. Gle ga. Ne znam zakaj mi tako likne.
Di Mariju. La. Zadnji player, CP engleska. Uzmi Suareza. Suarez. Nije ti to zadnji igrač? Je. Nije? Ne mogu više njih uzeti. To je Ama... Van de Boyne. Baš si dobrog ovoga uzeo. Ok, ovdje nam samo niš ne paše. Čekaj. Gle, 88 3 nam je chemistry, Daj mi malo. 83 nam je ocjena. Daj mi malo. Čekaj, daj mi, ali mogu to nekak popraviti s nečim. Stop. Ajmo. Start over. Ok, ajmo, 3-4-3. No. Kakve smo mi ove dobili? Ajmo, hey Kane. Opet ćemo raditi englesku ligu. Da. Ajde, Turan. Da što se može slagat, možda ćemo dobiti puno Španjolca, pa možda... Tu ćemo dobiti. Čekaj da se loda. Evo ga. Imaš Neymara, imaš Rodrigueza, imaš Hazarda. Nema je. Ajmo. Ajmo ispostaviti. Evo, sada ajmo ovako. Najbolje etovanog. Pjanić. A, pričekajte dok mi napravimo... Pa, ajmo. Dalje. Imamo... Idemo na najbolje etovanog. Ovo je Douglas Costa. Da. No. Company. Prvi. Da, kompanijin. Kajem ćemo sad imati malo kemistrija. I sad možemo bijat. Kaj? A. 70 da nije. Matip. Matip. Eto ću sad doći chemistry. Thiago Silva. Za meni je ovoga
Robena i Turana. Ne, bolje ne. Manualno je. Kako si ti? Pa golman, najviše ejtovaniji. A da. Ok, to je to. Dajmo kad ću napraviti, kad riješimo kupu, javimo mu se. Ok ljudi, moramo ići spavat, bok!